Hvala, dobrodošli u moje ime. Znači, hvala na lepoj najavi. Pošto nema puno vremena, ako se ne varam, ja bih da pređem odmah na stvar. Može? Ok. Znači, ja već jedno dugi niz godina, ali zadnjih možda 3-4 godine, radim se konceptom Vedske akademije ovde u Srbiji, odnosno u Beogradu, i postoji široka jedna paleta, da kažemo, interesovanja, odnosno edukativnih tih formi. Između ostalog tu je Ayurveda, između ostalog tu je Jyotish, švedska astrologija, vastu, uređenje prostora, danas ću nešto pričati o tome, i tako dalje, i tako dalje. Više informacije možete naći na novom sajtu Vedske akademije. U saradnji sa Đorđom i ovom kućom ovde radit ćemo i radimo lepe projekte, kao što vidite, znači i danas, a i u buduće. Tako da, dobro ste došli, znači prezentacije, na događaje, na radionice i sl. Pošto ću ja danas pričati o vastu, ništa, krećemo ovde. Može, dalje? Ovo su moje tri knjige koje sam napisao, možete tu posle pogledati, koga zanima, dalje. Da kažem, kao i bilo koje vedsko nasleđe vastu datira unazad hiljadama godina, to je učenje drevnih veda. Postoje nešto što se u okviru veda, tog vedskog korpusa znanja, zove vedange. Znači, priručnici za, da kažemo, neki praktičan život ovde u materijalnom okruženju. Dok smo ovde na zemlji, moramo da znamo kako da se hranimo, kako da održavamo dobro zdravlje, kako da dobro stanujemo, kako da imamo dobru komunikaciju, dobre odnose, kako da zaradimo neke stvari za život i tako dalje. Na sličan način, da kažemo, vastu, to je jedna drevna kultura, drevna tradicija, stara bar jedno 5 do 8000 godina, u pisanom obliku bar 5000 godina. I danas ću vam napraviti kratak uvod. Koga više zanima ova tema, postoje kursevi, početni, napredni, viši kursevi, ali o tom potom. Dalje. Znači, u sklopu vedske književnosti krije se ta nauka vastu, ili vastu šastra. Vastu bi bila gradnja, šastra, nauka. Dalje. Da li ste nekad prolazili prirodom, šumom, pored reke, vodopada ili slično, i osetili jedan pozitivan naboj? To bi naučnici rekli, ne znam, neki negativni joni i tako dalje. Ali priroda koje je neko stvorio, koje je neko dao, već nosi jedan dobar naboj za nas. Ljude, naravno, ona nosi i svoju drugu stranu. Ostanite na polju 3 dana, bez krovišta, i možemo da se vidimo, da imamo kako je bilo. Znači, priroda ima i drugu stranu, to je ta stihija, nepredvidljiva strana. Dalje? Pošto se ovde bavimo jogom, vi ste danas na času joge, ja sam nekako u stvari pokušao da približim ovu priču kroz upravo taj sistem joge. Znači, šta je zajedničko vastu ili stanovanju, znači prostoru koji je takođe živo biće, i ovom sistemu koji se zove telo? Pa ajde vidimo prvo ovo. Čuli ste za 5 elemenata. Zemlja, voda, vatra, vazduh, etar ili prostor. Od toga je sačinjeno naše telo, od toga je sačinjen prostor u kojem živimo. Recimo da nas to zauvek povezuje. Gde god krenete, odakle god dolazite, u pitanju je neki prostor. Znači, prostor je fenomen koji nas prati tokom celog života. Znači, to je nešto neraskidivo od nas samih. Ako ovde postoji neki ćup, malo pre sam vidio tu negde, i taj prostor, da, tu je, taj prostor je i u tom ćupu. Ako bi ćup razbio, praktično videli bi da taj unutrašnji prostor ne postoje. Znači, njega definiše forma. Da god forma postoji, postoji neki takozvani unutrašnji prostor. Drugim rečima, prostor je jedan. Ali prostor, odnosno energiju prostora, definiše forma. Okay. Znači, isto vi kada radite jogu, radite neke položaje, vežbe, asane, pranajamu, disanje i sl. To su neki položaji, to je neka forma. U toj formi energija kruži na određen način. Znači, čitava ideja se vrti oko forme i suštine. Ajde kažemo da je ta suština neka energija. Dalje. Vastu ide korak dalje, zato što kaže, ajde da uskladimo te elemente sa prirodnim okruženjem. Da li smo mi skladni sa prirodom oko nas? Pa, diskutabilno je, pogotovo u današnje vreme.
Ali Vastu kaže, ako dom, kuća, prostor u kome živimo, uključujući nas, nije usklađen sa okruženjem, sa tim širim kontekstom, onda je to debalans. I to je u stvari ništa drugo nego mi zovemo, mi kažemo bolest. Jel? Znači, bolestan prostor, bolestan um, bolestna svest, bolestni ukućani, bolestni, ako hoćete, koncepti, ideje i tako dalje. Dalje? Znači, pet elemenata moraju da budu u ravnoteži da bi objekat bio harmoničan. Dalje? Kako radi vas? To su neke od stavki koje se uče na kursevima. Znači, kako deluje, koji su uticaji sunca, meseca, klime, magnetnog polja, gravitacije, pet elemenata, suptilne neke energije, planetarni uticaj i da ne nabrajem dalje. A šta u domu Vastu poboljšava? Donosi bolje zdravlje ukućena, kreativnost, inteligenciju, produžava životni vek, omogućuje porast u duhovnim i materijalnim sferama, poboljšava porodične odnose, razvija osjećaj uvažavanja same prirode. Recimo, Vastu može da da veliki doprinos ekologiji danas. Možda danas ekologija više potrebna nego ikad, dalje. Na poslu pospešuje efikasnost zaposlenih, pospešuje kreativnost, inteligenciju, omogućava profit, ekspanziju posla, zar to nije ideja neka poslovanja, i stvara okruženje sa manje stresa i veći učinak u radu, dalje. Ovo je neka šema arhetipova, ako mogu tako da kažem. Vas to operiše sa brojem 8, imamo 8 strana sveta. Ako osmicu položite ovako, dobijete beskonačnicu. Znači, to je jedan mehanizam. I sad, prema stranama sveta, svaki segment našeg doma nosi određene arhetipove, nosi određene naboje, nosi određene, ako hoćete, ideje. Recimo, sever je povezan sa bogatstvom. To ne mora biti novac. Bogat je čovjek onaj koji raspolaže dobro svojim vremenom. Ste znali to? Znači, ja mogu imati novca koliko hoću i nemati nikad vremena ni za sebe ni za druge. Mislim, koja je poenta? Duhovnost, pre svega, duhovnost znači najviši kvalitet misli, osjećanja i delovanja. Znači, to je jedna, po meni, najbolja definicija duhovnosti. Dalje, zdravlje, ok. Bez dobrog zdravlja ne možemo dugo živjeti i ne možemo kvalitetno živjeti. Znači, jako bitan segment zdravlja. On je ovde povezan sa energijom istoka. Tu sunce izlazi, tu stvar kreće. To je snaga volje, to je autoritet i tako dalje, muški princip. Jugoistok, seksualnost, partnerski odnosi. Ko od nas je uspeo da usavrši partnerski odnos? Jel postoji formula za ljubav? Ne. Znači, dan danas ne postoji formula za ljubav. Znači, niko ne može da vam kaže precizno da, kako da uradite nešto i da to traje za uvijek. Jako teško. Znači, seksualnost je jako bitna stavka. Prosperitet, jug, ugled, jugozapad, zapad i učenost, komunikacija takođe jako važna. Ako ne možemo da komuniciramo, ljudi danas ne znaju da komuniciraju, prosto ne postoji kultura komuniciranja, postoji kultura monologa, dijalog ne postoji, nažalost. U kući, u mikrosistemu u kome živimo, je ta priča takođe zastupljena, nažalost. Znači, prostor ima moć da deluje na svaki deo našeg života, dalje? Ima jedna floskula, jedna fraza, krilatica koja kaže kuća je telo našeg tela. Znači, to je naša nova koža, ajde tako da kažem. I Vastu nas uči da menjamo paradigmu ili percepciju. Znači, on kaže prostor je živo biće. I na sanskritu to se zove puruša. Znači, ako živimo u dobrom prostoru, velike su šanse da se naš život promeni na bolje. To bi u Indiji rekli dobra karma. Ili ako imamo dobru karmu, a uđemo u loš prostor, počinjemo polako da gubimo i to što imamo. Kao da taj prostor nas gricka nagriza i krade ono što imamo. Dalje. Vastu i pet elemenata, znači postoji pet elemenata u celoj toj priči i kao što sam rekao, sve je sačinjeno od pet elemenata. Ovo su, da kažemo, geometrijski oblici koji su pandan tim elementima. Dalje. Ovo je jedna šema dijagram kako su ti elementi, odnosno kvaliteti elemenata, raspoređeni po stranama sveta. Kao što rekao, strane sveta su fiksne, to je neki reper, i zanimljivo je u stvari da je voda, vatra, zemlja i vazduh se nalaze praktično u uglovima ovog dijagrama. Ova matrica je naravno 3x3, znači ima 9 polja i u centru je etar, kao peti element. Dalje?